From the next cut on, everything in this video will be in Serbian. So if you unfortunately don't understand Serbian, you can view the English version of this video right here. Enjoy! Ćao ljudi, Džakčik ovdje i kao što već većina vas zna, ja sam iz Srbije i pričam srpski, iako u svim svojim klipovima pričam engleski, ja sam u stvari iz Srbije i pričam srpski. I ovo će biti moj prvi i verovatno posljednji klip u kome pričam srpski. Htio bih da u ovom klipu pričam o jednoj temi o kojoj se već većina vlogera sa ovih prostora pričala. Ne želim da ispadnem kao neki koji kopira druge. Ja sam o ovom htio da pričam i vidim da svi ostali već pričaju o tome, tako da mislim da to nije nešto loše da pričamo o nečemu o čemu svi pričaju. Mislim da priđem na stvar. Htio bih da pričam o jednom sajtu koji zove ask.fm. Verovatno 99% vas zna za taj sajt. Ako kojim slučajem ne znate, sad ću vam ukratko objasniti. To je jedan sajt sličan kao Facebook, samo njegova svrha je da drugi ljudima postavljaju pitanja, znači, ali to sve javno, naravno, ali u tome, fora je u tome što može se postaviti pitanje anonimno, ali naravno odgovori su svi javni i tako tamo se isto napravi profil kao i na Facebooku i tako se pitaju pitanja. Mislim, svrha sajta sam po sebi je malo glupa, ali ovako malo i zanimljiva. Čak sam ja napravio profil na sličnom sajtu, ne baš na Ask.fm-u, ali isto slično. Mislim, ja nemam lično ništa protiv sajta generalno, sajt je okej. I da, možete odgovarati video kamericom, umjesto na tekst može se na video kamerom da se snima. Uglavnom, to je sve okej, lepo, sajt je tako i to je to. Ali problem je u tome što taj sajt najviše koriste deca koje ne bi trebali da imaju Facebook, a kamoli takav nekav sajt. Mislim, obično od 11-12 godina često vidim na svom profilu, na onom wallu, kako se to zove, na newsfeedu to, tako, bukvalno deca, ono 2000. godište, dobro sad i manje, postavljaju onako pitajte me. Mislim, to me nekako malo zabrinjava. Mislim, to su deca 12 godina. Ja sam u tim njihovim godinama kad sam imao, išao sam negde na dvorište, igrao sam se s drugovima, a nisam za ceo dan visio za kompjuterom i odgovarao na pitanja nečija anonimna. Mislim da se razume ono, kao što sam rekao, ja protiv tog sajta nemam ništa. Ta ideja je zanimljiva, ako se koristi dobro, ako se ne zloupotrebljava, ali oni to zloupotrebljavaju. Onda tako bacaju hejt jedne na druge, tako bukvalno video sam snimke neke dece koji su išli u moju osnovnu školu, onako bukvalno deci imaju 12 godina, idu u 6. razred, onako odgovaraju na video kamerama, jako su onako bacaju hejt, što bi se reklo. To nekako jako zabrinjava. Mene, mislim, sada pogledao, oni kao da beže iz stvarnosti, beže u taj Ask. I to je neka njihova stvarnost, mislim. Ovo već se dešavalo sa Facebookom, ali nekako smo se navikli da je Facebook nešto, otprilike ono kao, nešto standardno, nešto se poslo već uobičajeno. Tako da, ja koristim Facebook onako normalno, ne mislim da je to neka loša stvar, može da se dobro iskoristi, ali ne provodi nešto puno vremena, uglavnom i uvek tamo, uvek imam jedan tab otvoren na Facebooku ako hoće nešto da mi napiše neku poruku, ali mislim da je Facebook okej. I ovaj Ask.fm je okej, kao što sam rekao, ali ja stvarno mislim problem da je u tome što ljudi to zloupotrebljavaju i onda bukvalno tako deca od 11-12 godina koji bi mogli da idu napolju i da pitaju jedno drugo ono što su hteli, oni umjesto toga ovdje sede i snimaju se kako odgovaraju na nečija anonimna pitanja, znači oni već verovatno znaju ko to pita, ali ne, oni su anonimni, to je najbitnije, ne znam kako je to čar pitati anonimno, kad je odgovor jako javni, kad svi znati. Naprimjer, tipa, pitaš nekog anonimno, neku devojku od 12 godina, ti imaš vratno 11 godina,
kad si izgubila nevinost i oni ti odgovore pre godinu dana, ti sad anoniman i ti sad lutaš s nju i to anonimno, iako to sad svi znaju da oni izgubile nevinost 11 godina, što u nikakvom slučaju nije zahvalno. Mislim, nisam vidio ovakav primer, ali mogu pretpostaviti da ih ima puno, pošto ponekad pogledam na taj Ask FM i stvarno se zgrozim kakve stvari ima, ali dobro čak i to nekako, ali neki ljudi stvarno preteruju u tome, stvarno spremni su da urade bilo šta na tom Asku samo zato što im je dosadno, spremni su da neke eksplicitne stvari rade tamo, da odgovaraju kamerama, stvarno ne bi da pominjem, pošto takve stvari ne pominjem u videima, ali jako su spremni puno toga da urade, samo zato što im dosadno, zato što provode vreme na Asku umesto da idu napolje i prosto pitaju to što su hteli uživo. Mislim da ovaj Ask, to je zloupotreba Aska, je dovela asocijalizaciju na jedan novi nivo u kojem čak nešto najbanalnije, neka pitanja se više ne postavljaju uživo nego u virtualnom svetu i mislim da ćemo u jednom momentu doći do tog momenta da bukvalno da će komunikacija uživo, što bi se reklo in real life, to jest IRL, postati totalno nepotrebna, jer imamo Face, imamo Skype, imamo Ask, imamo sve i ova komunikacija uživo će biti totalno nepotrebna i ne znam, sve ćemo imati na Asku, moćemo da pitamo, moćemo da se gledamo na Skype-u, da šaljemo srca na Face-u i sve ostalo će biti nepotrebno. Mislim, ja nemam ništa protiv društvenih mreža inače, mislim da su to okej, stvari ako se koriste umereno, ali u ovakvom stanju kako se sad koriste, mislim da to nikako po nikakvom osnovu nije opravdano. Tako. Eto, to je neko moje mišljenje o tom sajtu. Nadam se da se slažete sa mnom, ako se slažete, super, ako se ne slažete, napišite mi u komentarima zašto se ne slažete. Poštujem svako mišljenje, htio bih da čujem nečije drugo mišljenje o ovoj temi. I eto, subscribeujte mi, da ne propustite ove moje sledeće klipove. Moj sledeći klip Random Thoughts je u sredu, Kentucky Jack Chicken je u subotu i da, to je to. Vidimo se u sledećoj epizodi. Ciao! Hi guys, it's Jack Chicken here, and welcome to another episode of Random Thoughts. Now in this episode I would like to discuss about a topic that really bothers me a lot. People are dumb. I mean, like, really dumb. I mean, nowadays I encounter stupidness on my average